Najgore, on je... Sad su do nje izviš napada, molim te. Zato što mi dosadni, ja sad sam mišljam što mi dosadni. Ne, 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 budala, ne, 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 sam zagrila tebi, rekla, ovo je moj lep život i poljubila te. Rekla, da li si danas meni rekla, danas meni rekla tri puta, ignor sve. Jesi mi rekla? Dobro, ignor, ali meni nije pecanja ako tebe zagrila mi kažem. Pa nastaviš s njom i nastaviš i daješ joj povoda da ti uzvrati. Ili ti uzvrtiš joj, onda ona tebi i nastaviš. I onda ja učutim kada ona krene da prije. Daješ joj na značaj i kraj, neću da dozvolim, ja neću uopšte da se rastavim. Ako smo danas rekli ignor, nećemo nikom. A možeš li lepo rekao sam ti 5 puta lepo, imam da lukaju glupo. Ne, ja sam tebi otela za glavu, krenula te kanjon. Ne, to je bilo tek posle. Dobro, koliko god to bilo puta, ne, ja se na tebe nikada nisam izdrala tako, pred svima, za stolno, kad nešto nisi upravo. A 100 miliona puta nisi upravo. Rede, Luna, ti uvijek gledaš subjektivno sa svoje strane, nisam se izdrala i to je to. Jesi si izdrala. Da, jesi. Jesi. Ne. Hoćeš da pitamo ljude okolo? Pa, hoćeš da čuješ kako zvuči kad se izderem? Ne, vrlo dobro znam kako zvuči, ali isto tako zvuči ako ružu za stolom kad ja tebe uhvatim onako lepo i kažem svima, ovo je moj lijep život i ti ne to kaže, ajde, blablabla, i skloniš me u sebe. Što lupaš gluposti? Što lupa gluposti, kažeš da izmišljam, da nije bilo tako. Ne, nije bilo tako. Nego kako si rekao, nemoj ljubavi, skloni se, tako si rekao. Ja sam ti rekao, a tek posta kad si ti nastao, ti si da me onako zgodilo, prvo me zgodilo, evi, i okej, i ajde, ja sam svakog krenuo, jako sam ti si dalje nastavila to da radiš, rekao, ajde, dobro više. Ne, nije, nego sam ti prosto zagrela, rekao sam, dobro je više. Nisam ti rekao ništa ružno, rekao sam, samo dobro je više. To sam rekao, da se ne nastavljaš sa Saškom. To sam rekao, ništa ružno, ništa uvredljivo. Rekao sam, dobro je više, dosta ili dosta je više. Dobro je više. E, volio bi da vidim snimak, majko moja. Pa, bit će ga. Znaš što da ga bude? Daj Bože. Eto što mene... I što ne može ništa da iznervira, samo ti može da mi iznerviraš. A ti si me sad za stolom iznervirao. Nije me niko, nijedno pitanje me nije dotaklo. Nijedno jebeno pitanje me nije dotaklo. I trudim se da me ne dotakne. A ti sad dramiš, a sad dramiš. Zato što me ti ne vraš. Trudim se svih snaga, trudim, smijem se da me ništa ne dotiče. Dobro, u redu je. Što pričate vas?